danas ćemo, to je Sergej Games, danas ćemo da igramo Clash of Clans, da vidimo šta tu imamo. Čekaj, neko ratnike, da li da mu drug, da li da mu dam. Koliko sam da? 1, 2, 3. Kuća 3. O, budale. Vi normalni moji ratnici. What the hell? Ovi su negdje otišli. 1, trebam još 3. 1, 2, 3. 1, 2. Ljudi, šta mislite da idemo nekog da napravimo? Ajde. Da imamo ovog. Ima malo para, neću. Ima baš malo para. Oj, ovo još više. Da idemo. Šta ovo? Ne znam, neću. Zato što... isto loše. Ali da vam malo više hoću elixirs. I za elixir... Mene neko zezao. Ne znam da li povuk mogu. To je užasno. Neće mlatić. Ali ljudi, znate šta je bitno? Bitno je da ovo slušam. Da je to barem ne. Dobro, ove curce vada naći. Ajde, barem nešto da srušimo. Šalim se. Dalim. Dobro, to ću srušiti. Dobro, bitno je to. Ali... Vidite, kad stavio ono vratnike daleko, to bi se to.
Neću ti to voliti. Možda ovo stigam, ne vjerujem. Ajde. Mojte. Ljudi. 6. Pa dobro, nije loše. Ljudi, ovo je bilo malo kratko. Htjeli smo samo da vidite, da napadnemo. Pošto nisam nikako da napadam. Ljudi, što sam htjela da kažem. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz!